najsrećnija. Hvala ti, Gospode Bože, što mi nisi podario decu. Ja ne znam šta bi s tim detetom radila. Šta ja da mu kažem? Ja ga kući naučim, ali on ode u školu i puj pike ne važi. To u moje vreme nije bilo. Otac kad uđe na vrata, ustaje se. Rekla u jednom intervju da je to DNK. Tako je. I kaže, mogu ja njega da učim bilo šta, majka da ga uči istoriju, fiziku, ali on nosi nešto sa sobom. To je taj DNK koji se nasleđuje od čukun, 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 djed.